ne bi trebalo da ima iduće snimanje u naredne tri nedelje. Prethodnog dana brojne fanove Roberta De Nira zabrinula je vest u hitnoj hospitalizaciji nakon što se glumac povredio na snimanju filma u Oklahoma. Na setu za Killers of the Flower Moon De Niro je povredio nogu, a strani mediji već imaju više informacije o nemilom događaju. Prema rečima njegovog predstavnika za javnost, medicinska pomoć posle povrede mišića kvadricepsa pružena mu u Njujorku, gde je svakako trebalo da otputuje na izvesno vreme. Ipak nije poznato na koji način je došlo do nezgode. Snimanje se nastavlja po planu, potvrdio je još jednom De Nirov predstavnik.